Ema, to je taj gospodin, to je taj šmeker, dakle, dečko koji kaže je osvojio dijasporu, čitavu, je to istina? Pa, nekada da. Jel možemo da kažemo da si ti sad bacio u senku sve ove MC Stojana, MC Janka i sve? Ne, nemoš se kaže tako, zato što su to ljudi sa kojima sam ja pre 10 godina krenuo da koračam po toj istoj dijaspori, uz još neke, uz elitne odrede, uz... Tako da, to su sve drage kolege. Da. Šta se dešava, recimo, sada sa dijasporom? Jel tamo tuguju za vama, s obzirom na to da je korona ovo sve sprečila i nastupe i gostovanja i sve živo što se dešava? Pa mislim da im fali izlazaka, žurki i ovih svih stvari. Naši gastuzi vole da se vesele uz poziv, uz brzinu. Mislim da im fali da prođe sve ovo, znaš. Uh-huh. Tako da im sve to fali i dobra zabava. A onda im zbog toga svega falimo i mi. Da, ti si se bacio ipak na drugu varijantu, ti imaš još biznisa pored pevanja, jel tako? A, da. Kako ide to sa majicama? Ide sve super. Ne volim da pričam, ne volim da se hvalim. Šta si tako skroman? Pa, takav sam od uvek. Zbog čega? Takav sam. Čekaj, reci mi kada je ljubavni život u pitanju, važiš definitivno za jednog od poželjnijih, da kažemo, pevača sa estrade, ali čovek je zauzet. Emotivno zauzet, da. Ali ne i oduzet. Pa, zauzet. Zauzet. Reci mi generalno, dakle, hoćemo li mi da pravimo neku veliku svadbu, u skorije vreme? Ne, ja sam neko koji je ovako zatvoren i... Protivnik braka? Ne. Ja sam za porodicu, brak, decu i sve, ali sam generalno neko ko je zatvoren i ko ne pravi veliku ni halabuku, ni pompu od svega, tako da ako to bude, to će biti u krugu najbliži i to je to. Hoćemo još jedan duet sa Teodorom? Nikad se ne zna, ja bih jako volio, zašto smo razvalili se prošle pesme. A si imaš nove pesme, tako? Snimam nove, ove nove neće biti s Teodorom, jer se malo odmori ekipa od... Pa ne, ubali ste hit, pa vas baš briga, jel da, sad ovaj... Pa istina, mislim, glupo je da tu neću da budem skroman. Kad izlaze nove pesme? Ako Bog da, kroz mesec dana. Bravo.